Zašto ne osnujete stranku? Činjenica je da vas veliki broj ljudi prati. Zašto ne osnujete stranku i sa njom uđete u parlament i ostvarite ove, da kažem, ciljeve, planove da se teokratija uspe? Pa, dosta ljudi me pitao zašto se ja politički ne angažujem i zašto se ja ne kandidujem na izborima i tako dalje. Razlog je što kroz demokratiju vi ne možete ništa da uradite. Znači, u demokratiji su vama vezane ruke. U demokratiji vama neko drugi diktira kako ćete vi da se ponašate, koje ćete zakone da uvodite, šta bi ja mogao da uradim kada bih, evo, da ja dobijem na izborima da budem predsednik i da moja stranka dobije 60% biračkog tela, da ja mogu sam da formiram vladu. Šta bih ja mogu da uradim? Evo, od onoga što smo mi pričali u serijalu o teokratiji, koji od tih zakona bi ja smeo da uvedem? Nijedan. Ja kad bih samo pomislio da uvedem neki zakon, skočili bi ovi mediji, ovi huškački, ovi okupatorski, koji su legalizovani u Srbiji, koji pljuju, koji satanizuju. Ne satanizuju oni samo mene. Oni satanizuju... pogledajte aktuelnog predsednika. Kogod je on, ali evo sadašnji aktuelni predsednik. Oni satanizuju njega i njegovu porodicu na naslovnim stranama. Zamislite kad bi ja bio predsednik Srbije da mene satanizuje neki od tih medija. Jer bi ja smeo s njima da se obračunam? Ne bi smeo. Kao što ni aktuelni predsednik ne sme s njima da se obračunam. Zašto? Zato što su mu vezane ruke. Znači, vama su demokrati vezane ruke. Vi u demokratiji možete da čuvate neki mir, kakav takav, mir. I ko vas ne hapsi, to što vam psuju majku, što vas vređuje, što vas nazivaju ubicom, Polete Šešelja kako nazivaju ratne zločince. Gde je on osuđen za ratni zločin? Nigde. Oni njega zovu ratnim zločincom, mediji, onda ovi antisrpski elementi, antiljudski elementi u Srbiji, najstrašnije urede. Ali ne mogu da ga hapsi još uvek, ne mogu da ga ubiju, možda i mogu, ali uglavnom, i to je neka vrsta mira, eto, bar vas ne hapse, razumete. I šta bih ja mogao od ovih zakona u demokratiji da primenim? Ništa. Znači, ništa. Druga stvar, vi da biste učestvovali na izborima. Znači, prva stvar, da kažem da dolaskom vlast ništa ne bi moglo da se promeni. Ja nijedan, jer ključ su zakoni. Zašto su, šta smo mi pričali u serijalu Teokratija? Mi smo pričali o zakonima, o dobrim zakonima, koji će omogućiti da se razvijaju dobri ljudi, a da ovi koji su loši se prevaspitaju da budu dobri, ili da se sele iz države, ili da se likvidiraju. Znači, nikoga mi ne prisiljamo da živi po tim zakonima. Ako nećeš živiš po tim zakonima, možda se lečiš. Ili da se seliš. A ne možeš da promoviš i smrt u državi. Vi u demokratiji to ne možete da primenite. Znači, u demokratiji su vama vezane ruke. U demokratiji vi jedino što možete, to je da proces uništenja društva, naroda, države, da maksimalno usporite. Da maksimalno usporite. I to je ovo što danas radi aktuelna vlast u Srbiji, po mom mišljenju. Znači, maksimalno usporava proces uništenja naroda i države. Mi propadamo. Propadamo moralno. Ovo što se otvaraju radna mesta, bogatstvo jedne države su ljudi. Razumete, a ne fabrike. Fabrike treba da služe ljudima, a ne da ljudi služe u fabrikama, kao što je danas slučaj u kapitalističkoj i ovoj zapadnjačkoj civilizaciji kojoj teži većina ljudi. Tako da, znači, kad bi ja došao na vlast i kad bi moja stranka došla vlast koju bi ja osnovao, na primer, ja ne bi ja ništa ne mogu da uradim, jer šta god bi hteo da uradim, skočili bi na mene, ako ja ne bih hteo da poslušam medije koji su eksponenti Evropske unije i NATO pakta, jer Evropska unija i NATO pakt su sile na terenu koje zavode teror, ko stoje u pozadini Evropske unije i NATO pakta, i o tome smo pričali. Znači, stoje ljudi koji vekovima uništavaju ljudi. Stoje, zato je potrebno poznavati malo teologiju, ja sam o tome govorio u knjizi, u mojoj knjizi Ko vlada svetom, koja može da se pročita na sajtu mirljopetrović.com ili naukaireligija.com. Tako da, ja ne bi imao nikakve ovlaštenje u toj državi. Mnogi ljudi misle da kroz demokratiju nešto može da se uradi. Kroz demokratiju ne može da se uradi ništa. Ili skoro ništa. Ili vam neko drugi diktira uslove. Znači, po meni je, možda će ovo da zvuči pregrubo, demokratija je jedan
demokratska država je kao jedan konclogor u kojoj se uništavaju stanovnici te države. Znači, uništavaju. Upravni konclogor, najviše što može da uredi, to je da proces uništenja maksimalno uspori. Maksimalno uspori. To može upravni konclogor da uredi. To je funkcija onog ko vodi državu. Ali ne možete vi da ukinete exit festival, da se uništava omladina. Ne možete vi da ponudite alternativu, gde konstanu ove ateističke, satanističke škole, gde svaki dan slušamo verbalno nasilje, fizičko nasilje nad decom, seksualno zlostavljanje dece. Pogledajte šta se radi u tim ateističkim školama, to je Sodom i Gomor. Vi ne smete da uvedete ni alternativu, da deca mogu da biraju, pa da kažu evo ima ova, roditelji da mogu da biraju, evo ima ova škola, ima i ovo, pa izvolite koju ćete. Ne može. Ne možete vi da birate da li ćete dete da vakcinišete ili nećete. Vršite, mislim, možete još uvek. Možete i da birate da dete ne ide u ove škole, ali to je, vi ste pod strašnim pritiskom, nemate vi pa da možda birate. Nego su to strašni pritici i vi morate dobro da znate kako zakon funkcioniše i da znate te trikove da biste sačuvali svoje dete i svoju porodicu. Tako da, u demokratiji vi propadate. Vi u demokratiji, ako negde postoji sloboda govora, to je Srbija. Postoji u Americi, ali u zapadnoj Evropi, to nema. Drugo, da biste vi izašli na izbore, znate koliko vama treba pare? Evo ja ću vam navesti jedan primjer. Pre, ne znam koliko, no, 10 godina, 7, tako red, ne znam tačno, 8, 9. Jako puno ljudi je ono, kao Miroljub, ajde da pokrenemo nešto, da nešto spasimo, da uđemo u parlament, da se čuje naš glas. I oni, znaš, ajde, ajde. I sada biste vi registrovali stranku. Vi morate skupiti 10.000 potpisa. I to 10.000 potpisa ne vi stavite na ulicu pa stavite pult pa ljudi potpisuju. To je bilo nekad. Sad nije. Vi morate da odete u opštinu ili u sud. Da donesete na tačno utvrđenom obrascu. Da popunite podatke i da ovaj tamo to overi ili kod notara, sad su verovatno, to treba sad kod notara. I treba skupiti i da platite neku tamo taksu, ne znam koliko, 50 dinara, nemam pojma. Ali vi morate da odete u opštinu da to potpišete. I sad oni kao, ajde da pokrenemo roditeljski pokret, tako da se zove, roditeljski pokret, da se zove stranka. Da brinemo našoj deci, dve ključne stvari su da imamo škole koje će da budu normalne, ne ove nenormalne, i da imamo pravo da našu decu ne moramo da trujemo sa njihovim vakcinima, sa njihovim medicinskim terorističkim tretmanima. I onda ajde da pokrenemo roditeljski pokret. Ja rekao ajde. I ja sam vidio kako se registruje stranka, da mi registrujemo kao stranku roditeljski pokret. Ja objavim kod mene na sajtu. Evo, ko hoće da pošalje, treba to, znači da trebaš da oštampaš u dva primjerka, da odeš tamo u opštinu, platiš taksu i pošaljim na tu i tu adresu da meni stigne i da skupimo 10.000 potpisa. Kak? Dobio sam možda 15-20 tih, razumeš. Ljudi su lenji, ljudi hoće da ti nešto uradiš i da njima bude bolje. Ljudi neće da ništa da doprinesu, ljudi neće ništa da pomogu. Ljudi neće da se uključe. Oni hoće da im klikne na telefonu ili na kompjuteru novi video Miroljuba Petrovića i da oni gledaju Miroljuba Petrovića. I to su ti navijači. A da on nešto doprinese, šta onda doprinese? Ovo je doprinos. Ti uložiš prostoriju, kameru i daš neku, to je doprinos. On ne može, kakav on doprinos da? On ne može sebe da promeni. Jedva sebe je uspela da nešto malo, kakav on doprinos? On ne može jedan potpis da skupi. I šta onda, kako se to onda radi? Onda ti napriš kampanju, pa na jednom mestu u određeno vreme moraš da angažuješ puno ljudi, pa na opštini Rakovica, na tom i tom mestu, u toj prostori doće notar, dođite i onda ti šalješ mailove, poruke, dođite, u tog dana će biti overa potpisa. I da on samo dođe, sve da mu bude na tacni, tu je notar, on se samo potpiše, ti platiš umjesto njega, on ako će plati, ako neće, nebitno. I tu moraš da angažuješ masu ljudi koji će da skupljaju potpise. A da ti sad od ljudi očekuješ da oni preuzmu odgovornost, da on ode uopšte i da ti pošalje poštom dokument, to nema šanse. Znači, ljudi ne mogu ni taj doprinos da daju. A pazi, ti kad registruješ stranku,
10.000 potpisa. Ti pred svake izbore moraš 10.000 potpisa ponovo da skupiš, da overiš i da podneseš. Znači, to je tako podešeno da na izborima mogu da učestvuju samo oni koji imaju pare i koji imaju medijski uticaj i koji mogu da animiraju ljude da izađu. Ja se sjećam, ti si mlad, ne sjećaš se tih izbora, kad je u Srbiji, kad su rušili Miloševića ovi razmenici. I onda je bio neki Milan Panić, neki srpski biznismen iz Amerike. I onda njega Milošević pozvao da kao biznismen i kao neko ko zna ljude u Americi, tako dalje, da on tu se uključi. On je bio neka, ne znam šta je bio, da li je bio premijer, dobio neku funkciju, Milošević mu dao da pomogne Srbiji. On čime malo ojačao, taj Milan Panić, on se okrenuo protiv Miloševića. I sad je Milan Panić trebao da, bili su izbori raspisani i sad on se kandiduje, Milan Panić. I sad su trebali da skupe potpise. Ja se sećam, on ima pare, taj Panić ima lovu. I oni su po Beogradu skupili potpise za dva dana, ne znam koliko je trebalo, 10.000 potpise. Davali su ne znam koliko, 40 maraka za potpise. Ti kad ljude motivišeš finansijski, ono što ljude pokreće, to je novac ili ideologija. I oni su davali 40 evra, 40 maraka u to vreme, razumeš, i skupili potpise za dva dana, razumeš. Na ulici, bam, bam, hoćeš, potpišeš ovo, ono, evo, i Kinta i baba. Skupili su. Tako da, politikom može se bavi neko ko ima podršku u narodu, ali neko ko, mislim, u demokratiji politiku. Ali neko ko ima veliki novac, ko sve to može da isfinansira. Jer ljudi, ti kad imaš pare, ti ćeš onda da animiraš ljude. I veliki procenat ljudi koji su danas u strankama su tu zbog para. I onda oni ti preletači idu tamo, idu vamo, razumeš zbog koristi. Tako da je demokratija jedan katastrofalan oblik državnog uređenja u kojem su tebi vezane ruke. I najviše što možeš ti u demokratiji da uradiš, to je da kupuješ mir, da činiš ustupke međunarodnim teroristima, da bi bio mir. I mi sad ovaj mir treba da iskoristimo, koji sada imamo, ovo je lažni mir, privremeni mir, nama se sprema novi Jasenovac. Ili ćemo da se pokorimo teroristima svetskim, kao i drugi nezabožački narodi, ili će nam otvoriti novi Jasenovac. Da li će to da bude Jasenovac, da li će nas ubiju avionima, raketama, ili će da budu neki objekti, to je sad tehničko pitanje kako će oni s nama da se obračunaju, ali ako ti kad pogledaš istoriju, obračun sa svim neposlušnim pojedincima i narodima je bio nemilosrdan. Pogledaj, prvi svjetski rat, šta su radili? Pobili su 1,5 miliona Srba, išli su da istrebe kompletan ceo srpski narod. U drugom svjetskom ratu isto, znači istrebljenje. Pogledaj kako su, znači oni su išli na istrebljenje Srba. Kao što su išli na istrebljenje Jevreja, tako oni dan, ništa se nije promenilo, oni danas idu na istrebljenje svih koji su neposlušni. I vrše se strašni pritisci. Tako da, kad bi ja došao na vlast, u demokratiji, kad bi moja stranka dobila apsolutnu većinu, ja ništa ne bi mogo da promenim u Srbiji, ništa. Mogu bi samo da budem izbombardovan. Ili bi mogo da vodim politiku koju vodi aktuelni predsednik, da pokušam da kupujem mir, da činim neke ustupke, da ovde koliko toliko sprečavam ove sataniste teroriste da maltretiraju narod. Ne možeš da sprečiš, oni blokiraju ulice, upadaju u zgrade, oni tebe provociraju da se ti braniš, kao što je bilo na Kosovu. Oni tebe provociraju da ti nekog nalupaš i odmah njihove kamere, evo teroristi, Srbi, razumeš? Oni tebe pljuju, stavljaju te na svoju stranu, tebi i članove tvoje porodice, ti ne možeš ništa tu da promeniš. Što si više, što imaš veće neke utice u tom nekom političkom smislu, to te više pljuju. I zato je veliki kompliment za mene, kad je tu jedan teroristički dnevni list, 7 dana mene svaki dan na naslovnu stranu stavljaju. Što znači da je moj uticaj u tom pozitivnom smislu veliki u Srbiji, kad sam ja njima bitan da oni mene 7 dana pljuju i lažu i satanizuju, razumeš. Ali, opet kažem, u demokratiji ti to moraš da trpiš i ne možeš ništa da promeniš, možeš da ćutiš, evo da snimaš ovako video materijale, onda oni mogu da uzmu neki deo od ovoga što sam ja rekao pa da kažu da ja pozivam na nasilje, da ja pozivam na anticivilizacijske korake i da je bla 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 i tako dalje. Tako da ono na čemu ja radim, to jeste da ja dođem na vlast. Ne da ja dođem na vlast, nego da Bog dođe na vlast.
to je da kroz internet, kroz pisanu reč, kroz promovisanje informacije pozitivne kao što je ovaj program, podstaknem ljude da preuzmu odgovornost, da se menjaju, da urade nešto sa svojim životima, a ovo je odozgo, gleda šta mi radimo u Srbiji, i onda da se mi, da mi izmolimo, da mi učinimo da se Bog nama smiluje, ne zato što smo mi zaslužili, mi smo svi zaslužili da idemo pod mač. Ali mi koji nešto, eto, pokazujemo neke pozitivne trendove, a Srbija je jedina zemlja u Evropi koja je najživlja zemlja u Evropi, ili jedino u Srbiji ti imaš zdravo tkivo koje nešto radi, koje snima ovakve programe, to imaš još malo nešto u Rusiji, znači ti nemaš gde drugo. Tako da ja igram na kartu da mi dođemo na vlast, patriote, tako što će Bog da dođe na vlast, što će Bog da napravi red, što će Bog da nas postavi da uvedemo dobre zakone, kao što je NATO pakt postavio šiptarske teroriste na Kosovu ili ustaške teroriste u Hrvatskoj. Znači, kao što su oni postavili, kao što je NATO postavio teroriste, da Bog stvori ambijent, kao što je Mojsija Isusa Navina postavio da vode državu, da mi primenjujemo zakone Božije, a da nas Bog u tome štiti. Kao što šiptarski teroristi mogu na Kosovo da rade šta hoće, NATO ih štiti. Kao što ustaške teroristi u Hrvatskoj mogu da rade šta hoće, NATO ih štiti. Tako da mi možemo ne da radimo šta hoćemo u Srbiji, nego da mi primenjujemo dobre zakone koji će biti u funkciji stvaranja dobrih ljudi. Jer jedini razlog zašto je Bog stvarao ovaj svet jesu dobri ljudi. Tako da to je moj način i vid bavljanja politikom, da se obnovi teokratija na način kao što smo opisali, a sutra ako budu neki izbori, pa na primer se organizuju neke patriotske organizacije, pa me pozovu da ih ja podržim, kao što je na primer Srpska desnica, ja ću vrlo rado da ih podržim. Kažem, evo, vi ste mladi ljudi, hoćete kroz demokratiju nešto da uradite, evo, ja ću da vas podržim, da vidite da tu nema neke velike vajde. Evo, ja ću da vas podržim, evo, vi da uđete u parlament, ako vi uspete da uđete u parlament. Miša Vacić i ovaj Srpska desnica, evo. Da vidite vi da imaš vezane ruke, prijatelj. Šta ti možeš da promeniš? Razumeš? Ti ne možeš tu puno da promeniš, tako da ja mogu da podržim tako neku patriotsku organizaciju mladih ljudi, patriota. Evo, hajde. Hajde. I da kroz taj program njihov patriotski, da ljude dodatno informišemo o teokratiji i o načinu kako Srbija može da se zaštiti i oslobodi. Kroz demokratske institucije i kroz demokratiju ti ne možeš ništa da uradiš u Srbiji. Možeš samo da odlažeš vreme konačne propasti, a da ti kroz demokratiju nešto suštinski promeniš, to nema šanse.